Da li zavisnost može biti uzrokovana crnom magijom? Uglavnom da. Znači, ljudi koji su pod crnom magijom, te demonske spiritualne sile ih odvedu na taj neki pogrešan put, što bi ja rekla, zavede ga đavo. Zavede ga i odvede ga stramputicom da on krene u tu zavisnost, da li je to kocka, da li je narkomanija, da li šta, ali uglavnom ide pogrešnim putem i kad je narkomanija u pitanju, onda je teže izvući osobu iz toga. Ok, mogu ja da otklonim magiju, ali njemu već ako je naviklo organizam, krv i tako dalje na tu hemiju, to je onda potrebno uz to i lečenje. Ali zato ako je u pitanju kocka, koja je danas, nažalost, jako veliki problem, jer imam jako puno poruka gde pišu majke, žene, sestre, traže lek za nekog svog, na primjer sina ili brata ili muža, da daju sve što imaju, daju na kocku, na automate, da bukvalno ljudi osiromaše. To je jedan jako, jako veliki i ozbiljan danas problem, jer ostaju deca bez mleka, da kažem, njihova, bez hrane, bez odeće, obuće, ali to je tako jedna teška bolest, ta kocka, ti automati, da je još teže i gore nego narkomanija. Da oni prodaju sve što imaju i samo misle kako da odu na kocku. I to je jako, jako težak porok. Da sam ja imala, recimo, u Mađarskoj stariju ženu koja je rekla meni, molim te, pomozi mi, ne pitam koliko košta, pomozi mi, jer ja sam, kaže, bila i dala, tamo je tako moguće u Mađarskoj da da ličnu kartu u svakoj kockarnici i da traži da njoj ne isplate ništa ako dobije, da bi sebe naterala da ne ide više. Čak ni to joj nije pomoglo, ona tražila pomoć od mene, ja sam to uspešno rešila normalno, ona je tražila pomoć od mene jer je ona i dalje išla, ako je unapred znala da ne može ništa da dobije. To je jedan jako, jako težak porok i ozbiljan problem i porok gde se narušavaju, cele porodice se raspadaju zbog toga, ti ljudi unište svoju budućnost, svoj život i živote svojih, da li roditelja, majke, sestre, brata, nebitno. Postoji jako, jako uspešan ritual i za rešenje i tog problema, tako da može da se pomogne da više ne ide tamo i da ne radi to.